Policija u Staroj Pazovi uhapsila je krajem prošle nedelje dva lica osumnjičena za preko 30 provala u privatne kuće i stanove, počinjenih u periodu od juna 2017. godine do januara 2018. na teritoriji opštine Stara Pazova, Batajnica i Pećinaca, ali provalnika zasigurno ima još. U stambenoj zgradi Prezident u Staroj Pazovi dogodio se na sreću neuspešan pokušaj obijanja jednog stana. Mi smo bili par sati kod kuće od 16 časova do 22, kad smo se vratili, na vratima se videlo da je neko pokušao oštrim predmetom na silu da otvori, ali na svu sreću vrata su bila zaključana, znači to je bio samo pokušaj provale. I na gumi odrano je baš, znači nije slučajno izgrebano, nego baš se vidi da je pokušano. Policija je došla i ustanovili su da jeste pokušaj, oni su videli na još par mesta na istim tim vratima, i uradili su zapisnik. Vrata su na svim stanovima ista, mislim da su sigurnosna. Policija je utvrdila da je ova vrata teže obiti, što je sigurnije za nas. Ovaj stan nalazi se na šestom spratu zgrade, a niko od stanara nije ništa čuo ni primetio tog dana, ali su ranije primećene osobe u zgradi koje nisu stanari. Mi smo čuli da su druge komšije prijavljivali neke osobe koje su navodno koristile drogu, sad ja nisam lično videla, ali drugi tvrde da jesu. Električna automatizowana kapija dobra je prepreka između zgrade i nezvanih gostiju, lopova i vandala, ali problem je što stanari ne zatvaraju ni kapiju, ni ulazna vrata, tako da kod nas može da uđe kogod poželi. Na zgradi ne postoji video nadzor koji se, kaže u policiji, povezan sa senzorskim alarmnim sistemom pokazao kao najbolji vid zaštite od provalnih krađa.